Ne treba zaključke donositi na osnovu pojedinačnih slučajeva. Treba statistički pogledati u globalu šta se dešava u ovoj situaciji i zaključak je jako jednostavan. Treba primiti vakcinu. Mi smo tek u Pirotu tek prešli tih 50% obuhvata populacije, ali već evo prošlo je i 6 meseci kod većine koji su proletos vakcinisani, pa sada opet imamo, to je opet interesantno, opet imamo na vakcinalnom punktu najveći broj onih koji su došli po treću dozu. 30-ak do 40 su prvih doza. To su oni koji su konačno došli do zaključka da treba da se vakcinišu. To je malo, to je malo. Dugo će nam vremena trebati da mi ovaj procenat podignemo do tih željenih, da kažemo 80% o čemu se priča, da to bude dovoljna barijera. Treba jako brzo, što pre, kao što smo krenuli proleto sa vakcinacijom, u jednom, u što kraćem vremenskom periodu vakcinisati što veći broj. Tada je virus zbunjen i ne zna šta da radi. Tek tada je zbunjen, kad ne ide na takvu barijeru. Mi ovo i suviše dugo rastežemo, mnogo ga rastežemo. Izrael je jedan od svetlih dokaza. Znam da su oni dušebrižnici posle rekli zašto se oni ponovo razboljevaju kada su svi maltene vakcinisani Pfizer vakcinom sa dve doze. Oni su prvi poslušali savet stručnjaka da zbog opadanja imuniteta posle 6 meseci treba dati booster dozu i ponovo podići na viši nivo. I opet radi, i opet će to biti masovno sa ovom trećom dozom. Kažem, ne treba drugog slušati. Jevreji su vrlo pametan i dovitljiv narod. Oni su opstali svih ovih decenije i vekova zato što su umjeli da razmišljaju. Mnoge stvari ne procesuiraju sami, nego jednostavno imaju poverenje u onoga koga slušaju. Mi malo imamo poverenja u naše stručnjake. Više vodimo računa o onome šta smo čuli u kuloarima ili pročitali na Facebooku ili pročitali na Googleu, gde stvarno imate puno tekstova. Ima i dobrih tekstova. Ali što nam rekao moj profesor Nestorović, ja mnogo čitam, tačno je on mnogo čita, i navodi podatke iz određenih zvaničnih studija medicinskih koje vrhunske institucije sprovode, ali dešava se tu i druga stvar, da se neke činjenice izvuku iz konteksta, pa one imaju obrnuto.